Med i mleko, Draguljče. Ovaj posao je med i mleko. Izigravati psa čuvara na dobrotvornim priredbama visokog društva, pa to ti je kao da imaš slobodan dan. I još ćeš džabe gledati velikog Merlinija. A sad Merlinijev najveći hit. Tačka nesteljena Nakita, koji je teško pobediti. Baš od rubina perle 2, dijamantski prsten, ali to nije sve. Zlatna značka i gotova je moja tačka. Ovaj tip je stvarno odličan. Jedna ogrlica, 2 prstena, jedna značka. Smiri se, poručniče, to je samo njegova tačka. Pogledajte, sav Nakit je ovde, ali ja Marilyn nestaću odavde. Odlična predstava, a? Moj Nakit, Merlin je nestao s mojim Nakitom. Moj zlatni sat, uzeo moj zlatni sat. Smirite se, ljudi, ja sam šef Šmrka i ja ću ispitati stvar. Do fundamenta. Na dnu ga nigde nema. Zato ga ti sredi, Draguljče, ili ću ja srediti tebe. Nimalo me ne poštuje kad može tako da mi pređe preko glave. Zbrisao sam bez pomuke, jer panduri nisu navikli na mađioničarske struke. Taj ludi cerek, taj pogled hladni, to mora da je Draguljče detektiv slavni. Jesam, i odmah te hapsim. Hapsiš me? Žao mi je, drugar. Ne želim te povrediti, ali kako možeš da me hapsiš kad si ti u Indiji? Svaka budala preferira kola, ali za mene tepih solucija bolja. Moj sin. Prestani već jednom da se ceriš! Treba da zauzmeš moje mesto, šta čekaš? A sad sa osmehom odlazim na svoje začarano ostrvo ptica letim. Ovde u mom dvorcu mogu da se odmorim, kad opljačkano blago u sanduk smestim. Hapsim te. Ovo će ga držati malo pod ključem dok se ja u krevetu vučem. Aplauz! Čini mi se malo suviše poznat. Do sada si sreće imao gnjido mala, ali sada će moja magija da te začara. Odmah se smanji. Tvom lovu znaj došao je kraj. Nestao je. Znači prešao me nije. Kaže mi kristalna kugla moja bajna, da li da strada kovačnica novca ili državna blagajna. Nijedna, ni druga. Govoriš kao Draguljče. Izgledaš kao on, ali realno, da li si to ti stvarno? Jeste. Nakazo jedna dlakava! Nećeš ni trepnuti, a već ću te u žabca pretvoriti. Samo se ceri ljugob, ali nećeš dugo. Ja ću da zbričem na neko mesto drugo. Najzad sam umakao.
Ne trago mi je nestao. To znači da sam ga prešao. Najzad je odustao. Za velikog detektiva baš pametan nije, ako misli da može sa Merlinijem da se nadmudruje. Nemoguće. Izgleda da sam nadrljao ako što pre ne pobegnem. Odlično, setio sam se, na meseću da se popnem. Najzad više ni traga od Draguljčeta. Više nema dileme, ako ga moja oka dva budu vidjela, ima da padnem na teme. Draguljče, kako si stigao ovamo? Šolečicom, kapiraš? Ima jedno mesto na svetu gdje ću biti bezbedan, a otići ću tamo pre nego što ti lupiš dlanom od dlan. Magija, Najzad sam bezbedan. Kraj je došao tom zlotvoru, jer mi Draguljče ne može ništa dok sam u zatvoru. Šefe, molim vas, recite kako ste uhvatili Merlinija da niste izašli iz kancelarije? Pa to bi se moglo nazvati šbrkinom magijom. Da li je istina da je na slučaju radio poznati pas detektiv? Draguljčeta niko posle pljačke nije ni video, zato ću sve pohvale morati da primim samo ja. Baš je šmarkativac. Draguljče, nek postanem majmunov ujak. Jesam. Gde si bio, Draguljče? Nestaješ usred vrlo važnog slučaja. Da znaš da se razmišljam da li da te suspendujem na nedelju dana.